Dragi prijatelji orkestra, profesor Sveta Božić dalje piše svojim novim snimcima, osokoljen i osvežen iskusnim i nadahnutim Zoranom Starčevićem, Božić je ponudio lepe muzičke darove, etiku i ukus koji će biti melem svim istinskim zaljubljenicima ovakvog muzičkog pisma. Dragi prijatelji, pozdravimo gitaristu i kompozitora gospodina Zorana Starčevića. Obzirom na to da sam ja na mnogo načina član orkestra Božd u smislu čoveka iz senke, ja sam dosta svirao na njihovim albumima i naravno radio sve njihove albume i moram da kažem da od oko 700 kompozicija koje sam uopšte napisao u svojoj karijeri, nekih 30 sam upravo radio za orkestar Božd. Obzirom na to da moji sinovi Nikola i Željko, koji su dosta muzički pismeni, da se njihovo mišljenje vrednuje više nego nečije drugo, moram da kažem, pre svega prenosim pozdrav Voždu od mojih sinova, i da kažem da od tih 700 kompozicija, upravo tih 30, po mišljenju mojih sinova, su nešto najbolje što sam ja napisao u karijeri. Posebno mesto od tih 30 zauzima upravo ova. Sanem one oči s nebem,
a jezera bistra plava. Koji ljubim ste njene, dok Loznica mirno spava, dok Loznica mirno spava. Sina noća, sino stari, pokidaj i za tužicu. Nek me moja pesma prati, u Loznicu da me vrati. Sina noća, sino stari, pokidaj i za tužicu. Nek me moja pesma prati, u Loznicu da me vrati. Thank you.